I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u današnji tutorial, ovo nije video. Dobro, jeste, ali opet. Danas ću vam pokazati kako snimiti ekran, to je veoma lako. Samo treba da instalirate Mobizen. Evo. Možete da skinete Rec.1, možete skinete du rekorder preko interneta, ali probao sam Rec, mnogo je komplikovano, ovo je znači samo 3 klika i odmah ti radi iz prve. Eto, to ću vam kažem. Kucate Mobizen, Screen, evo ga. Možda skinete Mobizen i za Samsung, on će bolje da radi na vašem Samsung telefonu ako hoćete i samo kliknete install. Kada uđete samo evo, please wait, evo, ovdje su moji video koje sam ja postavljao i montirao. Znači, imate settings, možete ubaciti i evo ti ga face cam, countdown, možete uraditi sve, znači fenomentasnično, možete uređujete ovdje video, ja uređujem svoje videe i to je bilo veoma prosto. Zato se molim vas, subajte, bacite like ako sam vam pomogao.